Čije je ova klanica sad, ljudi? Pogledajte. Evo, uhu. Šta da vidim? Pogledaj. E, ješo, druže. Nekad su bile pod dva, tri šlepera, Italijani, Turci, sad, eto šta ostalo. Pa čije to, znali se? Ne znam, to je valjda kocar Leopar. Pa nimam pojma. Gledaj i ovamo, sve je propalo. Ne, čekaj, reći kod tijete, pogledaj, sudiš. Jašo, kako si, dobro? Pa dobro, kako još to pije. Koje si godište, ti? Ja sam 48. A da, 3 godine, nema koja. Ti? 5. 45. Pa ti si s bratom mojim, s Milanom. Ja sam s Milanom, smo sad bili u školu. A ješa, šta beše ovamo? To je bilo skrižnica. A? To je bilo skrižnica i tamo kad počeo ne rat. To je bilo čisto. Pa ti pa tamo snimi da viš šta je. A šta beše tu? Da ti ja isključim. Gledaj ovo šta je sad. To je treba bude atomsko sklonište. A? To je treba atomsko sklonište, tu pa ide na levo, pa onda ide pravo. Razumeš mi? Aha. A još drugo, znaš šta, to su, ja znam kad sam bio dete, zatvor su radili tu, sve su to radili ručno. Ajma. Pa šta su radili tu? Pravili su to sklonište. A to je sklonište bilo? Da, da. Za to skražu, to ima taj cik cak. Imao se još jedna tu pećina. Ja imao sam je palo. Eto, tu je to, to je palo i tako je ostalo. Pa, a tu je bila, jes? Da, da. Ja se sjećam, plašili su nas, Mita Šerif veš u to vreme opasan. Da, Mita Šerif je gore, šerif iz pećine. Jel da? Ja znam. A gde beš to? To je sad u stanu, ima pećina, ja sam kao da te ulazi 100 puta. Idemo, znaš, ovo, no, kad nije ladno, mi se zvučamo u pećinu, to se zgrejemo.